Profesore Pavićeviću, dobar dan, dobrodošli u Kažipres. Dakle, danas smo kao objašnjenje za vašu ostavku na sve funkcije u stranci čuli argument borba da se etika odgovornosti uvrsti kao centralni princip u politici. Ajde sad da prevedemo, dakle, šta ta poruka znači i kome se vi na ovakav način obraćate? Pa politika je za mene uvek bila, a naročito od kada sam učestvovao u osnivanju nove stranke, borba za određene principe i vrednosti. Postoji jedan princip koji sam strašno promovisao u svom političkom delanju na svim mestima, naročito u Narodnoj skupštini, ali i u svakom javnom nastupu, a taj princip se zove etika odgovornosti. Etika odgovornosti znači da politika mora da se meri rezultatima. Kad god je u Skupštinu, na primjer, dolazio neko od naprednjačkih ministara, a ja smatrao da na osnovu ovog kriterijuma imam pravo da ga strašno kritikujem, ja sam kritikovao. Nametnuo sam taj kriterijum za vrednovanje drugih. I sada, nakon održanih parlamentarnih i lokalnih izbora, budući da sam sam lično promovisao ovaj princip, smatrao sam svojom dužnošću i pitanjem doslednosti u politici da i prema sebi primenim taj isti kriterijum. Samo da vam kažem, ja sam sa mesta zamenika predsjednika Nove stranke i narodnog poslanika u Narodnoj skupštini nekada ključno uticao na neke odluke, na neke procene. Ja sam nakon izbora primetio da te moje procene često nisu bile dobre, rezultat govori o tome. I zaključio sam da bi, ukoliko hoću da budem dosledan, da ne kompromitujem svoje delanje u politici, bilo primereno da budući sam toliko promovisao taj princip etike odgovornosti, jedino što mogu sada da uradim, a da predstavlja doslednost u politici, jeste ostavka na stranačke funkcije. Dakle, ili ono što bi rekao ministar Tasovac, čuli ste, Cvetić u Sveščici. Ne. Jeste li malo naivni, gospodine Pavićeviću, verujući da ćete ovim nešto da Ja mislim ne. Ja ću vas podsjetiti da smo se pre 2 godine u našoj državi ovde, svi mi, suočili sa jednim teškim problemom plagijata, na primjer. Mi iz Nove stranke smo reagovali u tom momentu jednom inicijativom da se akademska čestitost kao jedan ogromni princip u sistemu visokog obrazovanja unese u zakon i tako uvede u naš sistem visokog obrazovanja. Tada su nam svi govorili kako su naivni, kako je ovaj Pavićević naivan, mi smo se borili. Ja mislim možda i sizifovski nekome je delovalo, ali 15 mjeseci kasnije da vam kažem. Taj princip je usled velikog pritiska naše borbe uvažen i postao deo jednog zakona kojim se definišu pravila istraživanja u našoj državi. Ja ne kažem da su odmah posle toga oni ljudi koji su plagijatori bili kažnjeni, ali je uvođenjem tog principa priznato da je neko ipak uspeo u borbi za principe i da smo mi evidentirali kao ljudi koji nastupaju u jednoj instituciji države da postoji jedan problem na koji treba da se reaguje. Prema tome, samo da vam kažem, mislim da nije to naivno i mislim da nikada, a naročito u okolnostima koje mi imamo u državi i društvu, borba za principe i vrednosti ne može da bude naivna. A šta ćemo sa ovim? Dobri i pošteni ljudi moraju da podignu glas i da prestanu da se sklanjaju pred najgorima koji nas vode. Znate gde to piše? Znam gde to piše. Na Twitter profilu Nove stranke. Jeste, to sam ja čitao. I vi odaste, dakle... Jeste, suočen... Pa ne pridržavate se ni onoga što je deklarativno... Ja mislim ne. To možda bude jedno tumačenje, ali mislim da je upravo suprotno od ovoga što vi kažete. Ja upravo pokazujem privrženost jednom principu koji sam sam promovisao. A, ostajem član Nove stranke jednim delom, upravo zbog toga što sam siguran, uverio sam se to u ove 3 godine, da se tamo okupljaju upravo takvi ljudi. Dobri, čestiti, stručni, pošteni i jesu. Ja ne verujem da ćete naći ni jednu drugu stranku u kojoj imate, na primjer, ovakav pristup politici kao što imate u Novoj stranci. I dozvolila, taj pristup politici je vas stavilo na 35. mesto na listi sa DS-om i vi ulazite u parlament i sad podnosite ostavku. To je između ostalog bila jedna od mojih loših procena. Ja sam prihvatio da budem 35. na listi, smatrajući da protiv ovako loše vlasti nema nikakve šanse da nas 35 i više ne uđe u Narodnu skupštinu. Desili su se loši rezultati i evo, ja polažem odgovornost za to. Da li je mogo da vam se da mandat? Da li ste mogli tako da razrešite tu? Bilo je takvih predloga, ali nikada, ni pod kojim uslovima ja ne bih pristao da se na taj način reši ovo pitanje. Dakle, mandat nije pitanje, po mom sudu, bilo kakve trgovine, pregovaranja. Mandat treba da bude učvršćen onoga momenta kada se definiše lista. Tu se zauzmu mesta, mi damo saglasnost i to je to. Svako drugo ponašanje bilo bi, ja mislim, ponovo suprotno ovim principima za koje se bori. Šta će sad raditi?
Vraćate se na politički Ja nauke? ostajem član Nove stranke i naravno vraćam se svom radu sa studentima kroz predavanja na Fakultetu političkih nauka, ali i kroz istraživački rad tamo. Hoće vam biti to neki bagaž sada na Fakultetu političkih nauka? Ne Znate verujem. kako Dušan Pavlović? Ne verujem, ja sam se i u praktičnoj stranačkoj politici pridržavao nekih principa o kojima strašno vodim računa i u razgovoru sa studentima i ne verujem da će bilo šta što sam radio u politici u smislu delanja meni sada štetiti kada se vratim na fakultet, suprotno tome. U smislu rezultata možemo da govorimo, ali tu imamo etiku odgovornosti. Dobro, dakle možemo da računamo da ćete i dalje aktivno učestvovati u političkom životu ili izlaziti iz politike potom. Šta znači ostajem član ove stranke? Pa upravo to, privrženost nečemu što je sistem ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja na kojem se temelji politika Nove stranke i jedna vera da se upravo u toj stranci okupljaju oni ljudi koji treba da se bave politikom. Dakle, ne ulazite u ovaj parlament, ali voljela bih da od vas čujem sad na kraju kad podlačimo crtu. Dakle, kakav je parlament dobio nakon 24. i koja je cena podrške koju je lista čiji ste bili deo davala DSS i Dveri? Pa ovo će biti potpuno po karakteru drugačiji, ja mislim, saziv Skupštine. Ja sam bio veoma aktivni narodni poslanik u prethodnom sazivu i tamo smo, ja mislim, imali jednu jasnu polarizaciju na naprednjačku vlast i na opoziciju. Imali smo neke grupe koje su između, ali su bili uglavnom u vlasti zapravo. I onda je bila jasno naša kritika usmerena ka naprednjacima, evo moja, prije svega na osnovu principa etike i odgovornosti. Sada je to malo pluralnije, tako deluje, bit će raznovrsnije, razna pitanja, ja očekujem da se postavljaju iz raznih političkih formacija koje će imati poslaničke grupe ili delovati kao samostalni poslanici i verujem da će u ovom sazivu parlamenta parlamentarne debate sigurno biti interesantne. Tom kvalitetu mislite mogu da doprinesu i DSS i Dveri? Ja mislim da u Skupštini jeste dobro da se čuje ono što je sistem ideja i vrednosti različitih grupacija. Nikada za jednu demokratiju nije dobro da se suzbija pluralnost. Pluralnost donosi dijalog. Dijalog uvek treba da vodi ka nekom boljem rešenju. Jel ovaj parlament za koji se kaže da je Srbija u malom, ima kapacitet da završi neke važne stvari? Zavisi sada šta se definišu kao važne stvari. Ja sam, na primjer, očekivao od naprednjačke vlasti u prethodnom sazivu da će inicirati jednu veliku temu koja je za našu državu važna, to je ustavna revizija. Bilo je uslova da se ona, ja mislim, pripremi, ozbiljno razmotri, taj proces da ide i da dođemo do nekog finala. I ja sam često to pominjao kao temu i uvek su mi odgovarali. To je veliko pitanje, važno pitanje, treba mnogo i propustili su, ja mislim, jednu veliku šansu da se to ozbiljno pitanje na fini način reši. Sada ne vidim da za to postoje neke bolje mogućnosti. Hvala profesore na ovom razgovoru. Hvala.